kad mi zvonio za... Pa vi, pa ja dok sam bila na polju, bre, gledala sam, bre, vi ste stalno u krevetu, Luna 4 dana zaređala, 4 dana nije izašla iz kuće. Ja, čujem, ona zvona za ustajanje, ono muziku uzem i pišu što ljubim, sve, majke. Ništa, vrti, ništa pozitivno, ništa. Krivo mi tako, brate, kad vas vidim. Zato što da, bukvalno sve u kući što se desi, sve je preko vas. Ništa, ništa pozitivno. Vaše kiče. Pozitivno nema ništa. Sve negativno. Bukvalno. Evo sam se kad sam kad me nešto usrećilo. Ma, znaš šta?